Otpuštenje grehova i sagrešenje naših molimo od Gospoda. Odaj Gospodi. Ono što je dobro i korisno dušama našim i mir svetu, molimo od Gospoda. Odaj Gospodi. Da ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju provedemo, molimo od Gospoda. Odaj Gospodi. Života naše bude hrišćanski, bez bola, nepostidan, miran i da dobro gledam na strašnom Hristom sudu, molimo. Odaj Gospodi. Moliš jedinstvo vere, zajednicu Svetoga Duha, sami sebe, jedni drugi i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Sveti Gospodi. Praktično, ako može, gde odlazi? No, što se tiče naroda, narodu sam se obraćao još pre 15 godina u vezi ovog. Jer je vladika Artemije bio gonjen ne od pre 10 dana ili mesec dana, nego duži period. Samo nije se to pričalo, nije se to ćutalo se o tome. A sada je došlo vreme kada su ga smenili, penzionisali i odavde prosto proterali iz ove Raško-Prizrenske eparhije. Sada je došlo vreme da, a i rečeno je, kogod bude uz Artemija, proći će kao vladika Artemija, tako. I mislim da iz tih reči sve jasno. Mi nismo
uz Artemija, ne znam zbog čega, ili zbog neke ideologije, ili nekih sebičnih interesa, ili šta znam, ovozemaljskih interesa, mi smo pre svega za istinu i u istini i želimo da ostanemo u svetom predanju, kao što je u svetom predanju i naš duhovnik, naš vladika Artemije, da ostanemo u svetom predanju sa svima svetima, sa svetim apostolima i sa svima svetima kroz istoriju crkve, ispovednicima, mučenicima za veru Hristovu i ugodnicima Božijim, pustinjacima, svetim ocima, episkopima crkve Božije, sa svima onima koji su veru pravoslavnu u srcu imali i čuvali i ispovedali kad za to dođe vreme, kao što i mi sada treba da pokažemo koliko verujemo, koliko nas je u crkvi Božjoj, koliko ima hrišćana, da se prebrojimo. Došlo vreme da se polaže ispit, rekao sam da je nastave i predavanja bilo dosta. Došlo vreme da se polaže ispit, da se vidi ko je vera, ko je nevera. Nema tu šta mnogo da se priča, ovaj narod zna o čemu se tu radi, to je verujući narod, narod koji ne ide u, ne dolazi u crkvu radi neke parade da bi se pokazali, nego istinski ima potrebu, duhovnu potrebu i osjeća duhovnu glad koju utoljava u crkvi Božijoj. Tu se hrani rečju Božijom, nebeskom hranom i pridobija, okreće se ka večnom i neprolaznom, a okreće leđa na truležnom, prolaznom i zemaljskom. Mogli bi mi da pričamo i dugo i mogli bi da ostanemo dugo, međutim, kratko ću reći da mi podržavamo našega duhovnika, našega vladiku Artemija, zato što je on istinski sluga Božji, iako mnoge druge, čuju se mnoge druge reči, ružne, teške, uvredljive, klevete razne na njega, ali mi vidimo i osjećamo i kroz svo ovo vreme dok smo bili sa njim, kako ga poznajemo, da on ima, pokazao je trpljenje svoje, pokazao je smirenje svoje, pokazao je da on ume da oprašta i ne ljuti se on ni na koga, on smireno i smerno prolazi između svih i opet ostaje smireni sluga Božiji, ugodnik Božiji, kao i ono što smo čitali u spisima svetih otaca i kao ono što smo čitali u žitima svetih. On liči ne na jednoga od tih svetih, nego na sve pomalo liči i kao ispovednik, i kao i po smirjenju, i po opraštanju, i po trpljenju, upodobio se mnogima od najvećih svetih. Možda to nekom izgleda, da i čudno, zar u ovom veku, zar sada u ovom vremenu postoje takvi ljudi? Ostoje. A kakav je odgovor na to? Kako mi znamo da je on istinski pobožen, istinski smeran i ovo što sam rekao? Pa rečeno je u Evanđelju, kogod hoće pobožno da živi u Gospodu Isusu Hristu, bit će gonjen. A on je gonjen. Na pravdi, u istini, jednostavno, to je što vidimo očima i što čujemo ušima, to se zbiva u naše dane pred nama. A koliko je nas krenulo, ja mogu reći iz ovog manastira koliko je krenulo, ostaje u isposnicama dvojica od monaka koji su u našim isposnicama ovde u planini i ostaje otac Mitrofan kao monah. Mislim da je tu u pitanju 3-4 čoveka što ostaje. 4-2. Da, da.
a ostali idemo, idu i monasi i iskušenici. Tamo su napisali da ide 9, uopšte, kažem, nabrojali su 9, a to su monasi koji su tražili kanonski otpust, a iskušenike nisu brojali. Iskušenici imaju pravo da biraju sebi eparhiju i ne traže kanonski otpust. Znači, svi ostali idemo. Pokrenuli su se još monasi i monakinje iz drugih manastira, nisam brojao, verujte, nije mi to drago da brojim. Nije nama drago što idemo. Niti se time ponosimo, niti smatramo da činimo nešto veliko, niti sebe smatramo nekim pravednicima, niti se ljutimo na bilo koga. Trudimo se da ukorevamo sebe, da se prisjetimo svojih greha i da smerno napustimo svaki svoju svetu obitelju u kojoj je služio prema moćima svojim, uz pomoć i blagodat Božju i blagoslov Božji i blagoslov i molite duhovnika, pa tako kažem, krenuli smo, Bog neka bude u pomoći i nama koji smo krenuli i ovima koji ostaju, jer na jednom našem sabranju Sinaksisu smo se ovako dogovorili da niko nikog ne osuđuje, a s druge strane promenila se vlast ovde i nije lepo suprotstavljati se crkvenom velikodostojniku, episkopu, koji ima punu vlast u eparhiji. I da ne bi bilo trvenja i svađi i podela i nemira i ko zna čega drugog, zašto da se delimo, zašto kažemo ovde da se svađamo. Svud je zemlja Gospodnja, ima mesta pod ovim suncem Božim za sve nas. Mi smo odabrali da idemo, ovi drugi su odabrali da ostanu. Neka Bog blagoslovi, neka podrži i jedne i druge. I neka bi svi oni koji su sastranili sa puta Božijega i koji su, koji uvode nešto novo u bogosluženje i u svetotačku literaturu i po svom ogrehovljenom umu i razumu to menjaju, neka se zaustave dok ih nije zaustavila moćna ruka Božja. Strašno je pasti ruke Boga živoga. Ljudi više ne mogu zaustaviti ljude, zato što ima mnogo više onih koji idu tim širokim putem i koji po svome ogrehovljenom umu i razumu pokušavaju da izvrše neke reforme. Čujte, reforme. Zna se ko su bili reformatori u katoličkoj crkvi, šta je bilo sa njima tamo, kada su oni od jeretika katolika otpali još u dublju tamu i u dublju propast. Protestanti, protestantske sekte, ima ih tušta i tma. Mi nismo došli u crkvu da vršimo bilo kakve reforme i da menjamo ustave, pravila, sve te kanone, nego mi smo došli da menjamo sebe. Mi smo došli da se molimo Bogu da nam otkrije koliko smo grešni i koliko smo jadni i bedni i da sebe ukorevamo i da tako kao i svi sveti se spasavamo, jer niko od svetih nije išao drugim putem nego putem samoukorevanja. Kad su jednoga svetoga pitali, monaka koji je proveo, ne znam, dugo, desetine i desetine godina u monaštvu, u pustinji, šta ste oče našli na tom, to jest monaškom putu, šta je najveće? A on kaže, najveće je da stalno ukorevam i prekorevam samoga sebe. Tako i mi. Čitali smo, ponešto smo zapamtili, ponešto ispunjavamo. Ali nećemo da ostupimo. Znamo da smo grešni, znamo da smo jadni i bedni, ali kažem, nismo došli da popravljamo i da reformišemo ustanove i ono što je ustanovljeno u crkvi i ono što su nam je ostalo od svetih apostola i od svetog predanja, od svetih sabora, vaseljenskih svetih.